Vidite, danas ovaj radim na štandu Laguna, jedna od najvećih izdavačkih kuća u Srbiji. Zadovoljni smo, da kažem, posvećenošću sajma. Najtraženiji je bio, naravno, Nobelovac za 2019. godinu, Peter Handke, evo možete da vidite. U pitanju je najprodavanija knjiga kod nas trenutno, Moravska noć, kao i Veliki pad. Tražen je bio i Nele Karajlić, Solonska 28, prvi i drugi deo, kao i Fajrunt u Sarajevu. Posebno mi je drago što su i dečica bila ta koja su, jel te, kupovala knjige. Najprodavanija dečija knjiga nam je Tom Gates. Eto, to je nešto, da kažem, što se najviše prodavalo. Inače, i do svega pomaknulo. Tražen je i Dostojevski, iako je to klasik neki, jel te, ali eto, ljudi su zainteresovani uvek za nešto i malo, da kažem, starije i nešto što je, jel te, za savremeno. Kako ste zadovoljni organizacijom ovogodišnjeg sajma? Jako fino, baš sam zadovoljna s obzirom na to da sam prvi put u Pirotu, evo ja ovako lično da kažem. Jako su prijatni ljudi, juče smo imali, da kažem, jednu večeru u restoranu, onako svi smo se zajedno skupili, jako je bilo fino, veselo, zabavno i eto, baš sam zadovoljna organizacijom celokupnog sajma.